Na inicijativu Udruženja žena Radost iz Bačinaca u ovom selu je po prvi put organizovana kiflijada. Manifestacija je priređena sa ciljem promocije ženskog aktivizma, poboljšanja društvenog sadržaja u selu, očuvanja tradicionalnih recepata ovog kraja, ali i pružanja pomoći porodici malog Mihajla, kojem je nakon teške bolesti potrebna pomoć i oporavak. Ovaj događaj je pre svega humanitaran i ovaj događaj u stvari predstavlja koliko ljudi je zainteresovan i koliko ljudi postoji u selu koje je humano. Mi smo se potrudili da to izgleda ovako kako izgleda i nadamo se da će se ljudi odazvati i pomoći našem sugrađaninu Mihajlu. Imali smo mnogo dobrih ljudi koji su nam pomogli u ovoj organizaciji, jer zaista nije lako baš ovako nešto organizovati. Ali prvi put nam je, pa nadamo se da će biti u redu. Vredne članice Udruženja žena iz Šidske i Sremsko-Mitrovačke opštine zasukale su rukave i napravile stotine kifli koje je ocenio žiri. Najbolje kifle donele su Gibarčanke iz Udruženja Maslačak. Diploma za drugo mesto pripala je Bikićankama, a za treće Udruženju žena iz Jamene. Najslađi deo programa bila je priprema medenjaka. Okupljeni oko velikog stola, mališani iz Bačinaca dali su svoj doprinos. Ide mi odlično i nije teško uopšte. Jesi vežbala kod kuće, jel pomažeš mami? Da, pomažem mami i vežbala sam. Ko bolje mesi, devojčice ili dečaci? Devojčice. Pravimo medenjake. I šta si sada napravila i što ćeš sada da radiš dalje? Sada smo napravili testo i sad ćemo da oblikujemo. Kiflijada je protekla uz bogat i zanimljiv program, lepo okićene štandove sa ukusnom ponudom i željom organizatora da se Bačinčanima ponudi nešto novo što bi u buduće trebalo podržati. Na manifestaciji koju su podržali opština Šid, mesna zajednica Bačinci i pekara Lepinjica, prikupljeno je oko 100.000 dinara. Kreativne članice Udruženja žena Radost uskoro će prirediti i radionicu veza.